Juče u Sava centru, to je jedno događanje kad je Beograd u pitanju i to, boga mi, puno bilo. Naravno, pa Beograd je poznat po tome da u toku godine ima preko 2000 događaja na otvorenom. Od toga je jedan dobar deo, da kažemo, besplatan, jedan deo se plaća i naravno koncerti po kojima smo već poznati. Sava centar takođe je jedna od ustanova grada Beograda. I raduje me kada vidim, znači, da je ovako lepa atmosfera na koncertu. Lepa, baš kao kod nas ovde. Dobar dan, doktorka Ivana Begović. Drago mi. Lekar, specijalista za epidemiologiju. Jeste. Nisam pogrešio. Niste. E sad, recite vi nama ovako. Kad je ta vaša oblast u pitanju. Mogu ja vas jedan put da zamolim da dođete, pričamo ovako, čisto samo da budemo tu u vašoj struci, pa da malo pričamo koliko je to kod nas, kako to kod nas izgleda, a mada i danas možemo malo o tome da popričamo. Kako je situacija kad je ta oblast, tako je, recite nam, tako je. Da, epidemiologija je jako bitna grana medicine, preventivna grana medicine koju su u svetu daje mnogo veći značaj, nažalost, nego u našoj zemlji, na našem regionu. A što, doktor? Ne znam zašto. Jednostavno, da li nismo dovoljno napadni, dovoljno drski, da mi se trudimo i svaku priliku koristimo da damo značaj našoj grani medicine podjednako kao hirurgiji, kao ginekologiji i drugim granama medicine, a samo kad vam kažem da je naš fokus i akcenat preventiva, znači što se u narodu kaže, mnogo je bolje sprečiti nego lečiti, mnogo je jeftinije sprečiti da dođe do bolesti, jer su mnogo veći troškovi i lečenja i rehabilitacije i radne sposobnosti osoba koje su obolele od neke teške zarazne ili neke nezarazne bolesti, jer mi radimo prevenciju i zaraznih i nezaraznih bolesti i u svetu je epidemiologija mnogo više cenjena grana medicine, nažalost, nego u našoj zemlji. Sve da pitam nešto što me kopka odavno. Da. Sve? Naravno. Sad ću da vidite zbog čega tako pitam. Pa evo, kada se događaju neke raznorazne, pod navodnicima, pandemije, sećate se nekih... Pandemija. Te svinski grip, te ptiči, te kokoši, te... SARS, svoje vreme. Lastavići. Sa koja... Tada. Koliko je tu se uplivava onaj ekonomski faktor, da budem nežan pri kvalifikaciji? Znate, ono, mislim, da se iniciraju neke ogromne svote novca koje se odvaja onda za vakcine, za ovo, za ono. A koliko je to realno bilo zaista opasno? Jer od svih tih nekih pandemija, opet ja da kažem pod navodnicima, je malo toga ovde se dogodilo lošeg, na Bogu hvala. Poslednje što nam je najsvežije, to je pandemija gripa, onog po znacima navoda svinjskog gripa, meksičkog gripa, to je virus koji do tada nije cirkulisao, došlo je do nekih promena u konstrukciji, u građi virusa, on je promenio svoj izgled, ljudi ne poseduju imunitet i tada jeste zabeležen. To jeste bila pandemija, naravno, zabeleženi i veći broj obolelih i mnogo veći broj smrtnosti vakcina koja kod nas nije dat toliki značaj i bile su neke afere, ali vakcina jeste... Čak je predsednik Boris Tadić primio nešto. Vakcinisali su se... Nešto kao vakcinu. Ja sam primila vakcinu, moji najbliži su primili vakcinu. Svaka vakcina može da da neželjene reakcije, to je dozvoljeno i to se očekuje kod svake vakcine, ali ta je vakcina stvarno spasila mnoge ljude, ali trebalo je da obuhvat tom vakcinom bude veći. Jeste to tada bilo mnogo veći broj obolelih i mnogo više zabeleženo smrtnih ishoda. Ko pravi te viruse? Pa kako je moguće se pojaviti sada? Pa to se odmjeno spitam, iskreno spitam. To je normalan proces u prirodi, razumete? Mislite? A samo trenutak, ja moram da vas pitam ovako kao neko
ko je sumnjičav, jer znate kako, ako se sad pojavi neki Zika virus, gde je taj Zika virus bio kad sam ja bio mali? Nigde ga nije bilo. To nije postao, nije ni svinjski, ni ptičji, ni Zika. Pa ni dijagnostika tada nije bila na tom nivou kao što je sada. Zika virus jeste otkriven 2007. Moguće da ga pre toga jednostavno prirodni tok stvari, svi ti prouzrokovači zaraznih bolesti, bilo virusi, bilo bakterija, to je pogotovo kod virusa, kruženjem između svojih domaćina, rezervoara, dođe do tih takozvanih malih ili većih promena, draft ili shift promena, kada on se toliko promeni da neki organizmi koji su na njega bili otporni, postanu neotporni, on postane onda kad uđe u novog organizma, u novi organizam postane virulentni, znači može da izazove oboljenje koje možda do tada je bilo bez ikakve simptomatologije, organizam ga nosi, ali ne pokazuje nikakve znake oboljenja. Kada dođe do tih nekih promena, mutacija takozvanih u agencu, on može onda da napadne i čoveka, što je nama najznačajnije, i da izazove ozbiljne poremećaje zdravlja. Organizam je dobro izbalansiran skup raznih toksina koji, dok drže sami sebe u balansu, dotle i ne dolazi ni do bilo kakvog poremećaja. Ali čim se neki... Kada dođe do narušavanja tog balansa, onda se jave simptomi. Onda vi, u okviru rada zavoda, takođe ste aktivni u tom smislu, kada zapreti neka takva opasnost. Naravno. Hajde se, da ja sam krenuo da ulazim u tu neku priču teorije zavere i tako dalje, pa da znate da to leluja. Može uvek da postoji to uvek. Sada neki loši naučici, onako, na kostešini, pa izmišljaju viruse, pa puštaju. Da, da je to iz laboratorija neko namerno pustio, pa čitam i ja isto kao i vi. I šta kažete, vi verujete, ne verujete? Ne, ne želim da verujem, ne želim jednostavno da verujem da je i HIV virus izašao iz laboratorije, da neko hoće da smanji pričas o tome, ali ja smatram da je to stvarno došlo. Kako god je nastao, onda vi morate da se sukobite, da se sučelite. Da radimo na sprečavanju daljeg povećavanja broja obolelih, da preduzimamo i predlažemo stvari protiv epidemijske mere. Pa nisu samo te bolesti, sve zarazne bolesti. Ajmo sad kako to radite u okviru zavoda, recimo za početak. Ja radim u jedinici za imunizaciju, u jedinici za kontrolu i prevenciju zaraznih bolesti, to je jedan, u Gradskom zavodu za javno zdravlje postoji više centara za higijenu, za mikrobiologiju, za socijalne medicine. Ja radim u Centru za kontrolu i prevenciju bolesti i mi se bavimo razna, vrlo nam je bogat delokrug aktivnosti. I radimo na sprovođenju imunizacije, to je jedan sektor našeg rada. Pratimo kretanje, odnosno učestalo zarazne bolesti koje podležu obaveznom prijavljivanju. Ukoliko se pojavi neka zarazna bolest u većem broju koji dobija razmere epidemije, tada se uključujemo u istraživanje faktora koji su doprineli do pojave epidemijske forme nekog oboljenja i predlažemo takozvane protivepidemijske mere koje treba da budu usmerene da se spreči, odnosno prekine dalji širenje te bolesti. Bavimo se zdravstveno-vaspitnim radom. Imamo savjetovalište za HIV i polno prenosive bolesti gde se obavlja takozvano dobrovoljno poverljivo savjetovanje i testiranje. Znači svaka osoba koja smatra da je imala neki rizik i da je mogla da dobije HIV ili neku drugu polno prenosivu infekciju može da dođe kod nas da sa našim savjetnikom obavi dobrovoljno poverljivo savjetovanje i testiranje. Besplatno jeste. Znači to se obavlja u četiri oka. Besplatno je kada je HIV u pitanju i da sazna svoj status po pitanju HIV-a ili neke druge polno prenosive bolesti. Radimo nadzor nad putnicima u međunarodnom saobraćaju. Ajmo polako, doćemo to su putovanja, to ćemo posebno. Ja se izvinjam, neko se javlja pa ćemo nekako da... Mi smo ovde servisa, zaista pravi pravcati servis, kad su građani u pitanju, Beograđani pre svega, ali boga mi mnogo šire. Izvolite, odakle zovete? Dobar dan. Dobar dan. Sa Banovog Brda. Izvolite, kako je na Banovog Brda ovog jutra, sunčano? Ma nema bolje. Nema boljeg? Pa da možda bude bolje negde nego na Banovom Brdu između Košutnjaka i Ade Ciganlija. Ajoj, blago vama, kako vam zavidim. Postavio bi jedno pitanje gospodinu Glavašu. Pošto on sarađuje sa komunalnom i ostalom policijom. Evo, ja sam jutro bio na Adi Cigani, napravio jedan krug i to je, tamo imali znakova nekih, ona staza pored vode je za pešake, ali tako? Napravljena biciklistička staza.
i tako dalje. Ima i znak zabranjeno za kućne ljubimce, pse, ovo, ono. Piše i neke tabla tamo, Beogradski vodovod, hvala što ne šetate svoje ljubimce na izvorištu Beogradskog vodovoda, a ne zna šta radi komunalna policija i svi ostali, znači niko ne upozorava ljude tamo koji vode kućne ljubimce pored bunara, reni, voze biciklu, čak pre prošle godine me jedan biciklista udario. Eto, vidite. Na pršačkoj stazi. A ljudi tamo napravili biciklističke staze, međutim, niko to ne poštuje i niko ne upozorava. I šta je pitanje? Pa pitanje je zašto komunalna policija koja je tamo, koja je nadležna, pa ima i policajci sa Banovog Brda, i što to opštine Čukarice, zašto ne upozoravaju? Imam pitanje za vas, a nagrada će da vam budu dve karte ako hoćete da idete na Beogradski manifest, ili neko vaš? Dve. Jel se spremni za učitelj u mom malom kvizu? Ajde. Ajde. Koliko dugo živite na Banovom Brdu? 18 godina. Zašto se Banovo Brdo zove Banovo? Banovo? Da. Po pesniku Mati Banovo. Alo? Da, ne, konsultacija žirije, ja se izvinjam. Žiri, šta, predsjednik žirije? Šta god da ste rekli, dobili ste dve karte. Evo, gospodin Glavaš je da vam potpiše. Samo ime vaše. Ime? Tihomir. Tihomir sa Banovog Brda. Bane ste rekli da je bio pesnik, jel? Pa jesu, bio pesnik. Kao Bane, dobar sin, mamin sin. Matija Ban. Matija, šalim se ja. Evo, Bane... Pardon, Matija, ne, pardon. Ovo je vaše. Ovo je vaše. Jeste, čekao se ovdje kod nas u našoj televiziji. Kad krenete sa Banovog Brda ka gradu, s desne strane, samo pristavite. Znam, gde. Doviđenja, prijatno. Tamo da odgovorimo Banetu na nekoliko pitanja. Ajde, sada i da kažemo za ove karte još. Apsolutno. Pre svega, znači, kupališna sezona je u pripremi, tako da još uvek nije bezbedno kupati se u Savskom jezeru. Naravno, već polako podižemo budnost svih službi i iz dana u dan se, da kažemo, komunalni red sve više i više sprovodi u celoj zoni. Znači, spremaju se i novi tereni, spremaju se novi sadržaj Ade Ciganlije i dosta aktivnosti koje samo preduzeće izvodi kako bi jezero bilo spremno za ovu godinu za kupače. Još uvek sve aktivnosti nisu završene. Na Adi Ciganli imamo ispostavu komunalne policije grada Beograda i imamo, da kažemo, mini ispostavu policijske stanice Čukarica. Tako da imamo policajce na biciklima, imamo policajce na motorima, baš u cilju uvođenja kompletno komunalnog reda. Činjenica jeste da ne poštuju baš svi do kraja komunalni red. I činjenica jeste da komunalna policija upozorava. Znači, nismo na prostoru Ade Ciganlije, ukoliko stvarno nije neko drastično kršenje javnog reda i mira, ili ukoliko nije kršenje zakona o buci, nismo baš delovali na vlasnike ljubimaca. Naravno, svaki vlasnik ljubimaca, i to je ono što stalno ponavljamo, je u obavezi da sve što njegov ljubimac ostavi, a toga može da bude manje ili više, zavisno od veličine ljubimca, da je u obavezi to da bezbedno ukloni u za to predviđene sudove ili u sudove za smeće. To je nekako kućno vaspitanje. Naravno, opet apel biciklistima. Zbog toga i jesu tražili da se napravi biciklistička staza i Ada Ciganlija je jedna oaza gdje su uređeni i pešački tokovi i biciklistički tokovi i tokovi za snabdevanje, tako da niko ne ugrožava ove druge svojim ponašanjem ili svojim radom. I zbog toga opet je to sve na pojedincima, to jest na našoj savesti, da se ponašamo u skladu sa pozitivnim propisima. E sad, kada su gradski događaji u pitanju, znači evo jedan od događaja sa kojim počinje ovaj vikend, i to je jedan od lepših događaja prošle godine, bio prvi put, Beogradski manifest. Grad Beograd pomaže da se sve to desi, Kalemegdanska tvrđava također, Zavod zaštite spomenika gradski i republički, to je praktično jedan festival festivala i uz zahvalnost organizatorima, znači evo gledalcima ćemo podeliti pet setova za po tri dana. Znači, po dve karte, tako da mogu da se jave, ostave svoje ime i prezime i da kažemo dobiju ovaj poklon. Trodnevna je ulaznica. Jer radimo na tome da sve više popularišemo to što se dešava u gradu Beogradu i što je evidentno. Znači, broj turista raste iz dana u dan, praktično iz meseca u mesec. Opet, sa druge strane, nudimo im razne sadržaje. Ja bi se osvrnuo i na još jedan lep događaj koji se dešava ovog vikenda. To je međunarodni događaj, znači Međunarodni dan komšija.
Zbog toga smo malo drugačije dekorisali i vaš studio, jeste Dan komšija, kada treba stvarno da se svi u zgradi pogledaju, na kraju krajeva neku zajedničku aktivnost da urade. Proleće je vreme kada se takođe sređuju ulazi, sređuju se fasade, sređuju se dvorišta i to je dan koji je međunarodno priznat i prihvaćen, to je cela nedelja maj je praktično posvećen komšijama, gde nešto lepo radimo za svoj kraj i gde nešto lepo radimo za svoju zgradu. Tako da evo, Beokom poziva sve sugrađane opet da nam se jave, da od ponedeljka dođu i preuzmu ove divne plakate koje sada imamo. Znači, to je nova kampanja koju smo pokrenuli. Nije lepo da nam bude ružno. Nije lepo da nam bude ružno. Naravno, gde skrećemo pažnju na neke osnovne probleme sa kojima nam se javljaju sugrađani. Znači, od samih ostavljenih kućnih ljubimaca, što je veliki problem, kako same te životinje, tako i lica koja nalete na te ostavljene ljubimce, preko bacanja smeća, preko uništavanja, preko devastacije javnih prostora. I druga kampanja koju smo pokrenuli, to je Vaša briga je naš posao. I to je ono što stalno govorimo i ovde u emisiji. To što nama deluje nešto sitno, pa to je ljudima u toj zgradi, u tom bloku, najkrupnija moguća stvar. Tako da nikad ne smemo da pređemo preko tog jednog malenog problema, jer to nekome znači sve. To je ono što i Beokom radi i to je ono što ja insistiram od mojih saradnika, da se na svako pitanje mora dati adekvatan odgovor. Evo, daćemo odgovor adekvatan nekome ko sada čeka da se uključi. Izvolite. Dobar dan, pozdrav svima. Da pitamo gospođu doktorku. Epidemiolog, doktorka Ivana Begović. Sve, mi smo čelavi i pametni, nešto. A nisam znao da ste čelavi. Zašto je nekome stalo da se Torlak uništi, da ostane samo u tragovima? Pod jedan. Torlak u tragovima, dobro. Pod dva. Da li se gospođa sjeća nekada Variole Vere, mimo onog filma i onog užasa koji je bio u Srbiji? Dobro. I po tri, da li gospođa vjeruje da ipak neke vrste tehničko-biološkog hladnog rata preko epidemija i već šta se dešava i već desetinama i desetinama godina? A druga je stvar o vakcinama i svemu i tako. Evo jedno pitanje za vas, Peđa. Može, četiri. Nije jedno. Gde ste juče bili? Niste bili na času ovde? Nisam bio, moram ja malo izaći, niste vi samo... Pa ste našli za vreme emisije da izlazite, jel? Centar moga svijeta, da, moram kad me puste. Vi imate odličnu tu organizaciju i realizaciju, oni izlaze subotom i nedeljom, čak i vi odete one vaše vočke da vidite tri različite, da li su sve kako treba. Tri samo imam, od kojih jedna bolest. Pa da čujemo, Torlak je najbitniji i malo da evocira Variolu Veru. Evo, sada ćemo da evociramo i te priče i te uspomene, to nisu lepe uspomene. Ako dozvolite, pre nego što krenemo na to, pošto bi se i ja kao član štaba za vanredne situacije malo uključio, prema što doktorka da, Torlak nije pod Zavodom za zaštitu zdravlja. Znači, Torlak je nezavisna medicinska ustanova, tako da to je nešto što nije vezano za ovo. E sad, doktorka, evo, vi malo više o ovim zaraznim bolestima, variola vera i ostalo, pošto to jeste vrlo interesantno za sve. Naravno. Idemo na neki prilog. Idemo prilog Automoto Savez Srbije. Dajte nešto da se ovde događa s tehnikom, pa da to mi sredimo, da vas ne lažem. Ajde da gledamo taj prilog, pa ćemo da vidimo o čemu se radi. Pozdrav iz Operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Kiša, mokri kolovozi i ne baš tako povoljne vremenske prilike su, prema rečima meteorologa, za nama. Ulazimo u period sa nešto stabilnim vremenskim prilikama, što će vozačima olakšati vožnju, dok se u dane vikenda u pojedinim krajevima Srbije najavljuju temperature oko 30. podeljka, što je razlog da podsjetimo vozače da prekontrolišu svoje automobile i provere nivo rashladne tečnosti u motoru, jer u ovim prvim toplim danima vrlo česti su kvarovi na rashladnom sistemu vozila, a s obzirom da u popodnevnim i večernjim satima očekujemo pojačan saobraćaj i veći broj vozila, jer počinje vikend, sigurno će vozačima biti potrebno više strpljenja nailaskom na one deonice na kojima je zbog radova aktuelna izmena u saobraćaju, sa posebnom pažnjom na bezbednost radnika, na koju nas upozoravaju iz javnog preduzeća Putevi Srbije. Usporena vožnja zbog radova očekuje vozače između Zavalake i Pričevića na putu Valjevo-Loznica, kao i na više deonica od Loznice ka Malom Zvorniku i Ljuboviji. U toku i sanacije mosta preko podvrške reke kod Milutinovca na putu između Brze Palanke i Kladova. Danas počinju radovi na sanaciju
sanaciji nadvožnjaka na putu prvog Bereda Požarevac Kostolac kod petlje za Kostolac. Sa aktivnim radovima na popravci mosta treba računati na putu između Negotina i Zaječara preko Jesenje reke kod sela Metriš. Radova ima i na više deonica autoputa između Beograda, Malog Požarevca i Vodnja, od kojih se na pojedinim vrši popravka kolovoza ili zamena elastične zaštitne ograde. Kod Vrčina je u toku izgradnja čeone naplatne rampe, pa će do 3. juna biti zatvorena petlja Kolari iz pravca Niša, jer se radovi izvode u voznoj i preticajnoj traci u smeru ka Beogradu, i to između petlje Smederevo i petlje Vodanje, zbog kojih je u dužini od oko 4 km saobraćaj dvosmeran stranom autoputa koja vodi ka Nišu. Prema posljednjim informacijama koje smo dobili od uprave granične policije, vreme zadržavanja putničkih vozila na našim graničnim prelazima nisu duže od 20 minuta, a prema podacima koje smo dobili od uprave saobraćajne policije, u prethodnom danu na putevima u Srbiji zabeleženo je 95 saobraćajnih nezgoda, u kojima je 66 osoba teže i lakše povređeno. Vozite bez žurbe i poštujte pešake, jer su pešaci najugroženija kategorija učesnika u saobraćaju, a posebno budite oprezni u zonama škola i obavezno poštujte ograničenje u brzini. A naš operativni centar i broj 1987 vam je uvek na raspolaganju, a veliki broj korisnih informacija možete pronaći na našem sajtu amss.org.rs. Vozačima želimo srećan put. Vraćamo se priči, sa nama danas, meni je posebno drago, prvi put se družimo u ovoj emisiji, a nadam se nije posljednji put. Kako se čini ovako druženje sa nama? Lepi utisak. Znao sam da ću da zamucam. Epidemiolog, je li tako, doktorka Ivana Begović? Lazarević. Lazarević, jao, gospodine Lazareviću, jel gospodine Lazareviću, jao, izvinite, ja sam podvukao samo do ovdje. I da nam se ne naljuti gospodin Lazareviću. Ajde se, smijem da vas pitam nešto poluprivatno. Možete. Jel to onaj brak sličnih orijentacija? Nije, potpuno, nije iz moje strane. Nije iz vaše strane, dobro, eto toliko o tom. Mislim sam, znate kada je to nekako doktor i doktor. Nismo u istoj branši, da. Pa to, ali imate razumevanje u tom smislu. Naravno, i ja za njegovu i on za moj. Sjajno. Eto, toliko malo privatno, a nećemo više. No dobro, ajmo sad ovako. Gospodin Peđa iz Banja Luki, koji više sada naginje ka tome da je naš stalni saradnik, nego samo gledalac, on se često javlja i lepo se pripremi, koliko vidimo, vidi vjerojatno tamo tu najavu i onda lepo, i super su pitanja. Ovo, Torlak u tragovima, to ćemo da pitamo gospodina Glavaša, to pitamo nešto, ajmo da krenemo dalje. I malo pre rekli, znači, Torlak je nezavisna medicinska ustanova i ona je opet, kao što je sa jedne strane i zavod tu da bude i korektivni faktor i konsultant praktično za razne oblasti, tako da oni su samo sa te strane povezani međusobnom saradnjom, ali ne utiču jedni drugima na rad. Zavod je nezavistan i zavod samo koristi određena sredstva koja dostavi Torlak ili neko treće lice iz sistema. Znači, gospodin Peđa je ipak tu negde na tragu jedne bolne istine? Pa ne možemo reći bolna istina, znači imamo i Galeniku, imamo Torlak, imamo niz još samostalnih institucija koje rade razvoj određenih medikamenata, sredstava. Naša zemlja nije više onolika kolika je bila i činjenica je da ne možemo da ponudimo sve ono što je nekada nudila Srbija. Sada imamo odlične stručnjake i ja bih samo podsjetio, evo to je važno dok smo ovde svi zajedno, koliko je bio značajan udeo, to jest rad Zavoda za zaštitu zdravlja grada Beograda kao ustanove pri sprečavanju pojave epidemija u vanrednim situacijama. Pa to je u svim zemljama najveći rizik i tada ima i najviše i obolelih i stradalih, znači ne tokom samog incidenta, nego post u toj završnoj fazi gdje smo imali situaciju da nismo imali ništa ozbiljnije od dijareje na terenu, to jest u jednom malom gradu. Evo sad da pričamo o Obrenovcu, znači gdje smo imali jedan mali grad, 80.000 ugroženih ljudi, gdje smo imali samo nekoliko stotina slučajeva dijareje. Što je neverovatno. Gdje nismo imali nikoga ko je stradao od posledica, a imamo razvaljen komunalni sistem, nemanje kanalizacije, nema vode, nema struje, nema telefona. I u takvoj sredini... A vidite, i tu su se našli neki ljudi, neću da ih pokvalifikujem drugačije, koji su hteli u tom užasu da profitiraju nešto za sebe, omalovažavajući čitave te štabove i ljude koji su onoliko
se trudili da spreče ono što se moglo sprečiti. Da, ali zahvaljujem. Nadljudskim moćima, pa su pričali o nekim stotinama leševa koji se spaljuju negde u nekim pećima. Pa su pričali, svašta nešto su pričali, plašili ovaj narod mučeni. Na kraju se sve videlo, znači, nažalost, imali smo 17 žrtava tokom celog tog događaja. Od toga su neke bile, znači, neposredna posledica katastrofe, a neke su bile posledica, da kažemo, srčanih udara i sličnih stvari. Ono što jeste tužno, da je ogroman bio gubitak stočnog fonda. Znači, hiljade životinja jesu stradale, čak stotine hiljada kokošaka, pataka, cele farme su uništavane i to je bila jedna tužna slika. Naravno, sad imamo jedan novi Obrenovac, ali pomenuo je Peđa jednu divnu stvar i toga se treba setiti. Ja sam dobio Jennerovu vakcinu, ja sam jedna od posljednjih generacija koja je tu vakcinu i primila, pa može doktor da čuvalo više. Ja sam primila tu vakcinu. Ajmo generalno pričamo o vakcinama. Da. Ja bih samo da kažem da je zahvaljujući vakcinaciji, zahvaljujući toj vakcini, variola vera eradicirana. Znači, taj virus više ne postoji. Nema ni obolelih, a i više tog virusa nema u cirkulaciji na celom svetu. Znači, eradicirana je bolest. Postoji u možda jednoj ili dve laboratorije u svetu pod posebnim uslovima čuvanja, ali više ne postoji, postoji samo u laboratorijskim uslovima i to možda u jednoj ili u dve laboratorije. A htela sam samo da naglasim, pošto je gospodin Darko pomenuo te događaje pre dve godine, da smo zahvaljujući dobro koordinisanoj saradnji i aktivnostima što Crvenog krsta, što svih institucija koje su se uključili u organizaciju kolektivnih smeštaja ljudi iz poplavljenih područja, Gradski zavod sa svim svojim centrima i higijena i mikrobiologija se uključuju i stvarno tu je mogao da bude mnogo veći broj obolelih od zaraznih bolesti i crevnih zaraznih bolesti i respiratornih zaraznih bolesti, jer kolektivni smeštaj pogoduje tako blizak kontakt puno ljudi na jednom mestu, dovoljna je mala greška u koracima, održavanja higijene, snabdevanja obrocima, sve smo to držali, da kažem, pod nadzorom, pod kontrolom svakodnevno, tako da je zato i sprečena pojava i nekih epidemija respiratornih zaraznih bolesti i epidemija crevnih zaraznih bolesti. Sjajno. Tako da stvarno je to, očekivali smo mnogo gori scenario, a dobro je prošlo, ali zato zahvaljujući dobro koordinisanim aktivnostima i nevladinih organizacija i Crvenog krsta i svih tih institucija koje su se uključile u organizaciju kolektivnog jesta. Neko želi da se uključi, ali pre toga ću dati ja, ako mogu da dam odgovor na ovo treće pitanje, da li postoji opasnost od nekog, kaže, taktičko, tehničkog, biološkog, hladnog rata? Da, postoji. Odgovor je uvek postoji diverzija. Biološkim agencijama uvek postoji. Setimo se samo zapisa još iz stare Grčke, gde su trovali izvore vode na ulazima u vodovod. Bravo, to će biti posebna priča. Kakva nam je u tom smislu voda? Možemo malo o tome da pričamo. Ali znate šta, ja se izvinjam, imamo nekog, eno tamo ono kad cveti veliko, ta kugla, to se zove sjelica, ona kad cveti znači da neko čeka. Izvolite. Dobar dan, pozdrav vama i vašim gostima. Slažem se da je potrebna vakcina, zato što vakcina umanjuje, da kažemo, znamo od ranije i zauške i sve, mislim, lakše se sve to prebrodi. Tako da ja sam zagovornik toga i sam da deca primaju vakcinu, a s druge strane da nam preti opasnost, mislim, i preko semena i preko bolesti da se ubaci to što ste rekli poslednji, s tim se slažem. Dala bi jedno mišljenje svoje da se gospodin Glavaš naljuti ili predlog, tako da ga nazovem, samo da se ne uvredi i naljuti. Reč je o Knez Mihajlovoj. Kad ulazite u Knez Mihajlovu, moje mišljenje je, mislim, onako kao građanin, jer volim, mislim, kad izađem u grad da prošetam, s jedne i s druge strane da se zasadi jedan drvored zelenila, pa kad te krošnje, kad dođe sad proleće, leto, pa kad se ono spoji, pa to će da bude tunel zelenila i uvod u Kalimegdan. A na sam ulaz gde su one kao kocke, mislim da se stavi po jedna prirodna jelka koja će, da kažemo, zimi moći da se ukrasi. I to bi bilo jedna oaza gde bi ljudi i leti bežali od vrućine. To bi bilo fantastično. Ne znam da li se slažete sa mnom. Mislim,
to bi bio ukras našeg grada. Ne znam, to mi je nešto tako, mislim, ne znam da li se sećate ranije Knez Mihajlova i one male prodavničice gde su bili ljudi koji su sami pravili cipele. Sad je to sve zamrlo, sad su samo kafići, stolice, razni, onaj, one tende, kišobrančići gde sede. Mislim da bi ovo bilo mnogo lepše, mislim, i kad dođe neko da nam dođe kao gost u našem gradu, to bi bila oaza za dušu, mislim, onako u samom gradu. Ne znam da li se slažete sa mnom da se ne uvredite. Čekajte, nemojte prekidati vezu. Kontejneri novi i moji kiosci su tako lepi. Samo trenutak. Nemam reći, samo sam opet zagovornik, ako se sećate kad smo razgovarali, da svaki kiosk bi trebao da ima onaj svoj mali toalet za, zalepljen, jer ipak higijena je pola zdravlja. Ajde ovako. Izvinite što sam dala ovu kontakt. Čekajte, čekajte, nemojte prekidati vezu. Čekajte sad. Kako se zove gospođa? Kako se zovete gospođo? Gordana. Gordana? Koliko živite u Beogradu? Ja sam od 75. godine ovde. Dobro. Odlično. Da li želite da odete na Beogradski manifest? Ja čuvam troje bolesnih, invalidiziranih lica, oca, mamu i tatu, tako da ja to ne bi mogla sebi da proštim vremenske. Lično. Ja bi to ostavila nekome da date, evo, nešto neka da nekome, evo, našoj ljubaznoj, što nas uvek primi i lepo sačeka i da broj telefona na centrali, njoj neka da kaže. Ivani, ona je stvarno srce carica. Hoću da je dam ako sad dođe ovde da uzme. Toliko je ljubazna. Neka dođe ovde, Ivana, molim Ivanu iz reže dođe da dobije karte. Toliko je ljubazna, toliko je prijasna, znači carica je. Ivana iz reže da dođe ovde da primi svoje dve karte, da gospođa vidi, molim Ivanu iz režije, Ivana, brzo ovde da damo karte Ivani. Hvala vama što ste zvali i ajde sad da ja samo da kažem svoju opasku, pa onda vi, može tako? Naravno. Dakle, ovo što ste rekli bi bilo fantastično. Kad dođe proleće, pa zamislite taj drvored. Pa neće devojke samo da se zaljubljuju u te cipele koje ste pominjali u te izloge, nego će da se zaljube i tu pore... Evo Ivanica. Ja se izvinjavam, ali ovo je sad trenutak, ritualni. Srce moje, to je ta, evo, jednog dana ću vam pokazati i nušija. Hvala Gordani. Kako? Gordani. Hvala. A Gorda, guvoci nešto. Ivanice. Idem da radim. Tako je, to je to. Još jednu kartu ćeš dobiti od mene lično. Za to idem da radim. Sada da odgovorimo Gordani. Ajde jer sad, je da lepo ovo da se zaljubujemo malo. Kako da ne, ona je dala niz, da kažemo, dobrih sugestija. Ono što je važno da zna Gordana, mi nastavljamo radove na proširenju pešačke zone. Po preporukama koje su date od strane kabineta gradonačelnika, preporuka je da se iz centralnog dela Knez Mihajlove sa istekom dozvola uklanjaju bašte i bašte se sve sele u bočne ulice, to jest na prilaze. U planu je sređivanje Trga Republike, gde se sadi niz sadnica, znači bit će troredni drvored na samom ulazu sa te strane u Knez Mihajlovu ulicu, a pre Vasine ulice, tako da imat ćemo na tom prostoru nekih 30-ak novih stabala. Takođe, radi se prilaz od Kosančićevog venca, od Obilićevog venca ka pešačkoj zoni i sve bočne ulice dobijaju svoje drvorede. Nažalost, u centralnom delu Knez Mihajlove ulice nije moguće napraviti drvored, zbog toga što su ispod, znači, instalacije i sva komunalna infrastruktura, tako da nije realno da se to uradi, ali zbog toga na svim prilazima iz bočnih ulica nalaze se novi drvoredi, podsjetio bih samo opet Trg kod Crvenog pevca, gde je zasađeno 17 novih stabala u toj zoni, onda ulica Vuka Karadžića koja nas čeka sa 12 novih stabala i imamo ovaj prostor sada iz Majovine ulice koji se radi ove godine, znači završava se u narednih 37 ili 38 dana, slagaću, izvinjavam se, za dan dva, gde se postavljaju četiri nove drvoredne sadnice za to predviđene žardinjere sa još dodatnim cvetnim zasadom i sa ostalim stvarima. Podsjetio bih na radove koji su bili prethodno u samoj zoni u ulici Kralja Petra, gde je također napravljena jedna nova zelena vaza, i Direkcija za građevinsko zemljište i izgradnju Beograda je raspisala tender za sređivanje Obilićevog venca. Obilićev venac će imati 24 ili 25 novih sadnica koje će da vode u taj deo Knez Mihajlove ulice. Tako da mi slušamo naše gledaoce, mi slušamo naše sugrađane i to je, drago mi je što je to i Gordana primetila, jer uvek je interaktivno. Postoji ta dvosmerna ulica. Apsolutno. To nije jednosmerna ulica, to je dvosmerna nije, ulica. Nije, i stalno radimo na tome da se ti smerovi još više ubrzaju. Bravo. Neko želi da se uključi, a onda ja sam pripremio, naravno, odnosno, Darko je tu mnogo pomogao, ja se zahvaljam gospodinu Glavašu,
Pričat ćemo o izazovima putovanja, odnosno prevenciji kada se ide na neka egzotična mesta, pogotovo, ali je možda Afrika u pitanju, ali o tom ćemo samo posle nekoga ko se sada želi da se javi. Izvolite. Dobar dan, Nešo. Dobar dan. Ja bih samo hteo da postoji jedno pitanje gospodinu Glavašu. A to je? U vezi restitucije ovog zemljišta, gradsko-građevinskog zemljišta. Slučajno kad sam sad počeo da radim oko toga, našli su neke papire i to ostalo, pa me interesuje da li neko radi na mučkama koje su bile oko gradsko-građevinskog zemljišta u Beogradu, a znamo da su tu bile najveće mučke. A kad? Ovo je moj problem je od 98. pa do dan danas. Prvo je išao onaj Milutinović radio na tome, poklanjali su zemlju. Aha, a gde? Ovdje u Beogradu, u opština Voždovac je. Moje, moj slučaj, da ne uzem samo moj slučaj. Dali su 70 ari, pa je to išla Avicina neka za plastičnu hirurgiju, pa je taj gazda umro, pa je on radio na pogrešnom mestu, ne tamo gde mu dao, pa su ovi radili posle izmenu, pa je Bogdanović produžio njemu rok koliko hoće, pa tako i sad je tu Avicinu, pošto je gazda umro, kupio neki treći, pa je taj sad prodaje tu 70 ari za 1.300.000, oni nisu platili ništa. Ima dosta problema koje iznosite, samo vas molim da ostavite vaše ime, prezime i telefon režiji kako bi vas kontaktirala pravna služba Beokoma. Sad vezano... Hvala puno na javljenju, u svakom slučaju. Javite se, imate još malo... Ajmo sad malo ovo što sam najavio. Samo ako dozvolite nešto, jedna stvar. Baš zbog toga je i gradonačelnik počeo sada da prima naše sugrađane, to jest intenzivno da prima sugrađane, evo od... Danas je već treća nedelja tog prijema gde od 8 do 10 sugrađana dolazi. Pozivam, evo i na ovaj način gledaoce, da se jave Beokomu, da zakažu sastanak sa gradonačelnikom, jer ovo je praksa koja je počela pre godinu dana. Do sada je gradonačelnik primao građane jednomesečno, ali sada je to jedan daleko, daleko ubrzani tempo sa mnogo većim brojem sugrađana koje prima. Hoće li biti od 5 do 8 kao što je premijer najavio? Ne, od petkom od 13 do 15 časova, prošle nedelje su bile neke malo teže teme, tako da smo ostali i duže sa našim sugrađanima do 16 časova. Dobro. I to je trend koji jeste u gradu. Znači, članovi gradskog veća primaju već godinu i po dana, gradonačelnik prima već godinu i po dana. Evo, pozivamo gledaoce da se jave i da oni zakažu svoj sastanak sa članovima veća kako bi rešili svoje probleme. Sa nama i dalje, naravno, epidemiolog Ivana Begović-Lazarević iz Gradskog zavoda za javno zdravlje, ali sad pričamo malo o onome što smo najavili. Izazovi putovanja. Jeste da sada nisu ta putovanja toliko, da te kažem, uzela maha, ako to tako može se kaži, jer jednostavno finansijska, ekonomska situacija je takva, kako jeste, pa diktira verovatno i taj promet. Ali, vas pitam, oni koji se odluče na tako nešto, pogotovo kad su neke, da kažem, egzotične zemlje, tamo gde ima takvih epidemija ili opasnosti sa skrivenih manje ili više, šta sad vi tu možete da savjetujete, odnosno kakva je tu procedura? Putnici koji putuju, bilo turistički, bilo zbog posla, budu informisani koje su to bolesti u zavisnosti od destinacije kojima oni mogu da budu izloženi, da imaju rizik da će možda oboleti, tako da li je to malarija, pa se tu preporučuje hemioprofilaksa, određenom grupom lekova, da li je to žuta groznica ako putuju u Latinsku Ameriku, tada se daje vakcina 10 dana pred put, znači postoji vakcina protiv žute groznice, to je živa vakcina, da li putuju u jugoistočna Azija, gde mogu da budu u zavisnosti od tipa smeštaja, izloženi mogućnosti da dobiju neke crevne bolesti, kao što je žutica, kao što je trbušni tifus, onda u takvi slučaju... Ima vakcina protiv žutice? Postoji vakcina protiv žutice, ukoliko su to uslovi smeštaja gde možda nije regulisano vodosnabdevanje na pravi način, onda imamo mogućnosti da takve osobe u određenom periodu pre puta dobiju vakcinu protiv žutice A, to je ona zarazna žutica kao crevno oboljenje. Dobro, neko se želi da se uključi, ali sve vreme gledamo ovaj ovde divnu, ako može tako se gleda, trendi, kacigu. Ajde vi, ako možete to što želite, što kraće, jako nam leti vreme, pa ćemo onda da se postavimo malo o promociji ovih divnih damskih zaštitnih rukavica za baštinske, posle piše Garden, ali ajde, molim Nušija malo da približi, sad ćete vi da se uključite, pogledajte kako ovo je sa cvetićima nekih, tako? Srculenca ima. Ovo damske, ovo nije za... Ali pogledajte, molim vas, i ovu divnu kacigu,
Vidite kako to izgleda, damska takođe. Ovde piše nešto, neću da vam pokažem šta, ali šalim se. Ali dobro, dobro, ali ajde samo kratko o tome pa ćemo... Stalni apel, svi koji izvode bilo kakve radove, svedoci smo da se i na gradilištima, ali i u domaćinstvu ljudi povređuju. Znači, ovo je deo obavezne opreme. Deo obavezne HTZ opreme pri bilo kojim radovima koji se obavljaju. I opet, Beokom je tu bio za naše gledaoce. Prijavite i kada vidite neko nesavjesno ponašanje na gradilištu, bilo gradskom, bilo nekom drugom, privatnom, kako bi inspekcija mogla da reaguje. Evo, svedoci smo, samo pre dva dana su ostali oni radnici zatrpani. Pre nekoliko dana je neko pao sa skele, zato što je ceo dan bio na suncu bez šlema, pa je sunčanica, pa je pao, pa polomio ruku, nogu, šta je već bilo. Znači, da bismo izbjegli raznorazne tragične slučajeve koji se dešavaju, uvijek ćemo podsjećati i na ovaj način obavezna upotreba zaštitnih ličnih sredstava kada se obavljaju takve aktivnosti, a opet pozivamo i sugrađane da nam ukažu ukoliko primete da neko krši propise i da to ne koristi. Ajte sada vi, dobar dan. Izvolite. Pitanja, pozdravljam gosta Inesu. Dva pitanja gospodinu Glavašu. Da li nekom smeta onaj ulaz od Albanije prema Sremskoj? Tu je napravljeno odjednom neki kafić, pregrada, neko čudo koje zaklanja onaj divni pogled što je nekad pucao na Savu, odatle se videla Sava i to prosto toliko guši tu Sremsku ulicu da nemam reći da to ružno. I drugo pitanje, kad će se rešiti već treći slučaj nesrećni u najvećoj školi trgovačkoj kod preko puta Radio Beograda u Cetinskoj, na uglu Cetinske i Hilandarske. Ta škola, jedina valjda škola u Beogradu godinama, decenima, nema svoje dvorište i ta deca nemaju gde izići, nego padaju sa prozora, skaču sa prozora, tu je već treći slučaj smrtni. A u dvorištu drži neki moćnik, ne znam ko je taj, ne znam, voleo bih vidjeti ko je taj, ko drži u dvorištu, možda čak i zavodi one učenice i tu u noćniku. Ajde, to ćemo sada da vidimo, znači neko tu drži nešto, neki objekat. Da, tu inspekcije, neko tu ima neke koristi. E, dobro, hvala vam puno na uključenju. Idemo sada odgovor po odgovor. U sklopu proširenja pešačke zone, ceo taj prolaz kod Palate Albanija od strane Sremske ulice se menja. Tu će da bude urađena denivelacija, tako da će se ponovo spojiti sam deo Sremske ulice i izlazak ka ulici Kralja Milana. I tu će biti mesto za jutarnji pretovar robe. I za ulazak u zaštićen deo pešačke zone za rezidente u tom delu. Znači, pošto tu imamo dve garaže, gde je dozvoljeno da se uđe. Dajte meni malo. Ono što je druga stavka, znači, evo, ponovo ćemo dati ministarstvu jedan apel da se nađe način da pomognemo učenicima u trgovačkoj školi da dobiju svoje dvorište, jer na ovaj način samo, znači uz pomoć naših gledalaca i rešavamo niz problema koji se dešavaju u gradu Beogradu. Tako da, znači, ja mislim da gledalac možda da bude delimično zadovoljan odgovorima koje je dobio. E, dobro, ajde sad da pogledamo malo onaj naš slide show kada je gradski zavod u pitanju, broj 3 našu režiju molim, pa ću oboje da vas zamolim da malo pričamo, da malo komentarišemo, da nam kažete sada šta je ono najaktuelnije kad je gradski zavod, ali kad je vaš resor u pitanju, ali možete krenuti polako, mislim, na našu režiju sa ovim slikama. Pre svega vidjet ćemo tu slike, ja mislim da su to vode velike u pitanju. Jeste, sad je proleće, pa sad nekako to... Vanredna situacija, to jest kako je sve bilo organizovano tokom vanredne situacije od strane zavoda, sad taj monitoring i ostale stvari koje je trebalo rešiti, a evo sad će doktorka malo više da nam pomogne kada bude ovaj deo koji je vezan za sam izgled zavoda i za procedure koje se rade u zavodu. Da, ovo je pokrivelica, mi pričamo, gledamo slike. U gradskom zavodu se mogu raditi brojne mikrobiološke, virusološke, bakteriološke analize, uzoraka i to je odlična saradnja sa domovima zdravlja od uvek bilo, od kojih mi dobijemo materijal. Kao što sam spomenula, provodimo imunizaciju
svih putnika, što u međunarodnom saobraćaju, što osoba koji su zainteresovane da prime neke vakcine kojih nema trenutno u domu zdravlja. Jedno vreme smo, doduše ove godine, ne vršili vakcinaciju protiv gripa opšte populacije. Ove godine smo samo vakcinisali naše zaposlene. Jednostavno je bila vakcinacija organizovana na drugačiji način. Radimo nadzor nad putnicima u međunarodnom saobraćaju, znači sve osobe koje obavljamo u stvari taj nadzor, sve osobe koje dolaze iz raznih destinacija na graničnom prelazu od granične sanitarne inspekcije dobijaju rešenje o stavljanju pod zdravstveni nadzor i u zavisnosti od destinacije iz koje dolaze, da li će to biti stavljanje pod nadzor kada je malarija u pitanju, kolera, kada je bila ova situacija sa epidemijom ebole 2014. godine, osobe koje su dolazile iz zahvaćenih zemalja, da li je to bila Gvineja, Nigerija, Sierra Leone, stavljene su pod zdravstveni nadzor, znači anketirani su svi putnici koji su došli iz tih zemalja, na osnovu dobijenih podataka zaključivalo se koji je bio rizik da oni budu stvarno izloženi, da obole od ebole, stavljali smo ih pod zdravstveni nadzor u smislu da smo u svakodnevnoj komunikaciji sa osobama koji su došli iz tih zemalja, da bismo, ukoliko se pojave prvi znaci bolesti, a mi smo njih upoznali koji su to simptomi i znaci, da bismo bili obavešteni, da bismo iskoordinisali na pravi način njihovo adekvatno prevoz, smeštaj radi dijagnostike i daljeg lečenja, da li je to klinika za infektivne i tropske bolesti, ako je bila ebola u pitanju. Znači, obavljamo nadzor nad svim putnicima u međunarodnom saobraćaju, u zavisnosti s koje destinacije dolaze, za koleru, ebolu kad je bilo dešavanje u vezi ebole, malariju, virusne hemoragijske groznice, kada je to aktuelno, tako da nam je to značajan delokrug posla. Moram da sad nešto pitam, tiče se komaraca. Znate, se pojave tu neke vesti koje dosta uznemiravaju naš narod. Komarci za koje krenu da se priča da prenose neke neizlečive bolesti, od HIV-a do ne znam nija čega. Recite nam koliko tu ima istine, koliko nema istine i šta se sve, da li znate to da nam kažete, ali to je pitanje možda i za gospodina Glavaša, sada pripreme preduzima da se toj pošasti, ako tako mogu da kažem, stane i da to možda preventivno delujemo, ili ima li tu uopšte neke prevencije? Radimo nadzor još od 2013. godine, nadzor nad Vesna i groznicom, odnosno groznicom zapadnog Nila, koji se prenosi komarcima koji postoje na našim prostorima, nisu. Ti komarci koji, takozvani kuleks komarci ili domaći komarci, oni prenose groznicu zapadnog Nila, mada postoje još brojni drugi komarci, vrste komaraca koji također prenose groznicu zapadnog Nila, tako da imali smo veći broj oboli 2013. i u Beogradu i u Srbiji. Prošle godine i 2014. je bilo mnogo manje obolelih od te bolesti, za koju je karakteristično, radi se o virusnom oboljenju koje kod 80% inficiranih ne daje nikakve simptome, ili su to jako blagi simptomi, a kod onih 20% dođe do manifestacije oboljenja sa glavoboljom, povraćanjem, bolovima u mišićima, zglobovima, ospom, a kod još manjeg broja, znači na 150 sa tim tegobama, samo jedan će dobiti, a to su obično, nažalost, starije osobe od 50 godina, mogu da dobiju takozvanu neuroinvazivnu formu, znači da dođe do meningitisa ili meningoencefalitisa ili cefalitisa, i takve osobe zahtevaju stručan hospitalizaciju, i to je obično bila za sve obolele klinika za infektivne i tropske bolesti, da bi im se pružila odgovarajuća i dijagnostika i nega. Vrlo često su oni bili morali da idu na veštačka pluća, na respirator. Šta je učiniti, evo to je pitanje za gospodina, da do toga ne dođe? Pre svega, znači ono što grad radi, to je stalno tretiranje larvi komaraca. Primetili ste ona vozila koja u sebi spuštaju neki dim i slično. Po zemlji, iz vazduha. Naravno, ono što je važno, svi su nam tu partneri. Pre svega, znači vlasnici plovnih objekata, jer pri povlačenju vode
svako je dužan da tretira svoj deo akvatorijuma. Pa ukoliko ostane smeće i slične stvari na koje mogu da se zakače same te larve pri povlačenju vode i dužnost je samih vlasnika plovnih objekata i pojasa koji oni zahvataju da srede. A svedoci smo svi da na teritoriji grada Beograda imamo negde oko 1000 objekata koji se nalaze u pojasu Save i Dunava i da nisu svi jednako odgovorni prema tome. Tako da, samo zajedničkim delovanjem, jer grad Beograd će uraditi svoj deo koji može sa kopna, ali grad Beograd ne može da uradi na njihovim delovima splava, pontona ili na delovima... Ali, generalno, da li možemo sada da kažemo da naši sugrađani treba budu relaksirani u tom smislu? Naši sugrađani... Da, nećemo dozvoliti, će biti tih prskanja. Naši sugrađani treba da budu relaksirani, ali znači činjenica je da decu, bebe i slično, ukoliko šetamo pored reke, trebamo adekvatno da zaštitimo... Ako vi dozvolite, da, jako su je bitno sprovođenje preventivnih mera da ne dođe do ubode komaraca, to je znači da kod kuće koristimo komarnike, znači zaštitne mrežice na svim prozorima, vratima. Ako su klimatizovane prostorije, znači kad ima najviše komaraca, to je sumrak. Kad upalimo svetla, da zatvorimo vrata, da znači boravimo u zatvorenim, ali klimatizovanim prostorijama. Da izbegavamo, da budemo napolju u ranu zoru, u sumrak, kada ima najviše komaraca, kada su oni najaktivniji, a da iako smo tada napolju, znači da nosimo duge rukave, duge nogavice, ne pripijeno, jer oni mogu da ubodu ukoliko, nego da to bude komotnija obuća, odeća, jer oni mogu, ako je pripijeno, onda mogu da ubodu i kroz pripijenu odeću i ako nemamo duge rukave, onda da koristimo repelente, podloge za saksije, gume neke stare, ako imamo posudice za kućne ljubimce, znači to treba da se prazni, da to ne bude voda, jeste, limenke, konzerve da se održava, jer oni tu položu svoja jaja i utičemo na brojnost komarca. Gospodine Glavaš, iskoristite priliku, šastom šestnestercu, da malo ispričam. Kao što smo i navikli da uvek spremimo nešto novo za naše sugrađane, znači uz aplikaciju Beokom, koja je aktivna već evo skoro mesec dana, grad Beograd sprema još jednu aplikaciju koja će biti od sledećeg meseca praktično dostupna našim sugrađanima. Aplikacija se zove Beograđani. Takođe za pametne telefone, znači za smart telefone, to je aplikacija koja će pomoći našim sugrađanima da učestvuju u donošenju odluka grada Beograda i da doprinesu razvoju svog grada. Znači gde će biti niz afirmativnih stvari vezanih za grad, ali ono što je najvažnije, kada budu preuzeli ovu aplikaciju, oni će na neki način učestvovati i u benefit programu grada Beograda, gde će imati mogućnost da osvoje niz nagrada, popusta i sličnih stvari koji su pre svega pokloni u startu komunalnog sistema, a onda ćemo u nekim narednim fazama pozvati i društveno odgovorne kompanije da nam se priključe i da našim Beograđanima praktično pomognu da sam grad učine boljim, funkcionalnijim i na neki način efikasnijim mestom za život. To jest da integralno dobijate sve informacije. Beokom vam nudi niz komunalnih servisnih informacija svaki dan, niz anketa, mogućnost da prijavite problem bez bilo kakve papirologije i da dobijete brzo odgovor elektronski ili putem SMS-a. To što je opet elektronski neki tip. Tako da jednostavno radimo na tome da našim sugrađanima uvek pomognemo, da ih dodatno informišemo i da grad i gradsku upravu učinimo transparentnijom za njih. I da li sad mogu da kažem da smo sada premijerno gledali nešto po prvi put? Jeste premijerno, pa nekako smo i navikli da stvarno verne gledalce koji nisu samo iz Beograda, znači ovo je proizvod, praktično proizvod, koji ćemo ponuditi i lokalnim samoupravama, pa ko se prepozna da želi na ovaj način da pomogne sugrađanima u svom gradu, tu smo, grad Beograd je uvek bio otvoren za saradnju, jednostavno želimo da praktično pametne gradove napravimo duž cele Srbije, to jest na celom regionu. Hvala vam puno, pre svega vama hvala što ste došli i što smo ovako malo prije. Kako vam se čini? Uz kaficu malo smo... Ostale su mnogo tema koje nismo ni zagrebali, ali... Nekom drugom priliku. Hvala još jednom. Hvala što ste me pozvali. Hvala.
Šta spadate sad za vikend? Hoćete li malo vidjeti da se odmarate? Za vikend? Pa evo, imamo jedan događaj, dva događaja, tri događaja, imamo pripreme za trke sledeće nedelje, to opet pozivamo Beograđane da se kruža trkada. Beogradski manifest ovog vikenda, imamo sajam na trgu Nikole Pašića, imamo u Knez Mihajlovoj ulici niz događaja, spremamo Beogradski letni festival, znači mnogo toga je... Jedva čekam sledeći četvrtak, da nastavimo mi našu priču. Dobro, nama stiže gospodin Damir Rokanović odmah posle 11 sati i onda pričamo naravno o bezbednosti saobraćaja i ostao sam dužan, pardon, gledat ćemo najnovije snimke kada su naši koridori u pitanju, sveže stigli snimci, da vidite dok je tamo stvar dogurala. Boga mi, da će biti ispoštene rokovi, sada smenu jednostavno da kažem i da tvrdim da hoće. Možda i što kaže jedan gospodin od ranije i pre roka. Vesti!